Ovo će biti bolno za nas. Ovo je izazov težak za nas, ne za njega. A, grebe me. Šta radi s kamerom? Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Boli i dalje. Jesi njih ovaj? Čekaj, pomeri, pusti, pusti, evo ga našao sam. Kako je? Izgleda kao, pa ne imam, kao crvena tačka, brate. Dobre, pa došli sam u jednu tačku udario. Porasla mi je glava, pametnije. Danas je ovdje najtopliji dan u godini. Imali smo brutalne planove, idemo napred da snijemo neke stvari. Međutim, propali su nam planovi, ono vikinde kao ćemo malo se odmorimo. Znači, nemamo. Sad izaćemo napolje, stojit ću na suncu 10 sekundi i vidjet ćete kako ćemo se promijeniti lice. Pogledajte kako sam sad nasmijen. Sad me pogledajte napolje. Znači, ljudi, gore nego što sam mislio. Napolje ima 45 stepeni. Znači, sad se evo preznoja sam se. 2 sekunde sam napolje već se znojao. Pakao, brate, pakao. A, se sjajan koja sam u čljokica. Vrućo je, ljudi, vrućo je napolje. Ovo što Dario radi, to nije ignorisanje kjera. Ja sam gledao za početak lipa. Evo kako te gleda. A, znači koji je vrs? Evo ga, evo ga, evo ga. Daj se, on ne se voli, on je došao kod ne... Ej! Wow! On se sam igra sa sobom. On čeka da mi ja uzem iz ruke. Vrati kao nam uzme više. Nije on glup. Ok, malo je glup. Donesam loptu i... Ok, koji je plan? Kako je inovišao? Ljudi, ja sam dugo razmišljala da snimamo taj klip kao ignorišemo nekoga, međutim nisam mogla da snimim to sa Darijom zato što mi on treba u životu. Da uhvati nešto tako i sa vrha kuhinje, gde je kuhinja, tu negde. Tako da ćemo da ignorišemo Kiera. Ja sam mislila da je plan da bukvalno 24 sata ne izgovoriš ništa kao a, babiska, babiska, hladi, gdje si mali Kieru, ništa, da ga ne mazimo. Kao da ne postoji. Bukvalno kao da ne mazimo. Znači ja sam odlučila da se obrnem pod, to je sigurno. Ti inače, voliš da se odmaraš na podu, a? Pa, iskreno volim, tako imam došao naš život, ne radim to, ali inače volim. Ti si onom starom stanu to radio. Pa, pod je hladan. Šta bih želim da uzem, da ubacim, da će pogude. Ovo je, znači, u životu nije bio oko intens. E, nosi podmetač za glavu, hladi. Lik je zbunjen. Što ne znam šta se dešava, obično vam dajem se u pažnju. A, ukraj. Au, god se nemam da ne ignorišem. Charlie, that really hurts. Ne, ne smiješ njemu ništa govoriš. A nije on Charlie. Vojica. Grize mi dupu, zašto sam levo i nego igrač. Oh, bro, you snatched my ass. Jel, dobra fora što nemajem sa... Dobre. Ne, da sam ovo. Nisam njemu bacio. Imao bode već sviđa. Ne želim da si igram. Ne želim da si igram. Da li nosiš pod glavu, želim da si igram. Jesi imao neke kere koji tako donose bukvalno da si igraš? Ne. Ne želim da si igram. Ja ne želim da si igram, džaba si ljut. U životu ga ovako ignorišem. Jel to znači da ignorišem nećemo dati hranu? Da. Šalim se, dađemo hranu. Ne? Nemoj! Ja nećeš. Ne smiješ, ti si bukvalno. Možda sam malo da pomazim jako, znači da ja sam sigurno sam.
tako da mi nije izlizu, obično mi je najviže. E, ne možeš da se pomeraš. Vidite se kako sam smršao 8 kg. I ne znam da 8 kg zvuči jako puno. I goca kad bi smršala 8 kg, ona bi izgledala kao kostur. Da. Međutim, kad imate 133 kg, 8 kg onako, i dalje imaš 125 i dalje imaš puno. Ljudi primećuju polako. Da. Znači jedem ljudi ovako ove, buđburiše s povraćem. Što ćeš? To je lijepo. Ne, jao, izvini. Zvučala kao da ti vređam. Ovo je nešto bi Shrek jao. Je li to kompliment? Što? Shrek je poznati glumac, animirani. To je kompliment, ali. Jeste gledala Shreka? Malo. Hajde da probamo, ja ne mogu se trpim glasa. Dolaze goste, dolaze nam goste ljudi, pa on je najedemo mi. Evo pogledam frižider, imamo tunjevinu, vodu i zeleno lišće, brate, koje je već suvo. Pa to kad se ne dijeti, imamo Dijon Dijon dog. Ajde, daj kaži kao probamo. Ali jako je vruće. Nema da ti kažu da nisam ti rekla. Što nisi rekla da je vruće? I vi kako se puši. Krafio ili neče nikad nisam jao tako da. Vruće. Nije nešto, nisu da ono sa ženom da jedemo svaki dan, ali dobro je. Dobro je? Dobro je. Sama ti se sviđa. Okej, super. Nemoj da lažeš. Ješću. Što se ćemo, sad nećeš jesti zar se nisi odživio. Da nemam ništa do kraja, samo vode. Povrće, ja. Šta bacaš? Ispalo mi. Šta očekuješ od karfiola i palake? Pa da bude lijepo. Aj pohvajemo vodu, brate. Inače, u toku svakog dana, ovaj period je najteži period za zglada. To je period kada mi jedemo, a ona zgleda. Njam, njam. Njam, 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 kako uživamo. Ima svoju hranu, znači nije gladan. Ma jeo je malo, pre sve pojeo. Evo gledaj, sve pojeo. Imaš mrvicu na... Ja pokušam. Šta si Dario bezobrazan? Inače, hlad. Ne, ja na druge pse. Ja gotovo nikad ne leče, ne čujete ga nikad. Znamo kad... Samo kad hoće da mu daš pažnju, onda leče. Tamo, ej, postojim. U ovom klipu će biti puno leje. Ajde. Ej, ovaj put se ne leje. On će lajati dok mi njemu ne obratimo pažnju. Ovo će biti bolno za nas. Ovo je izazov težak za nas, ne za njega. A, grebe me. Šta radi s kamerom? Zamastio mi kameru. Seljak. Ne brinite se ljudi, sad ćete progledati. Je li bolje? Pogledajte koliko mi izgrebu. Kanđe, mame greme. Aj, lipo prstima isto, ne vidi se to. Dona igrač hoće da mu baci. Vesel će biti uzbuđen. Njemu baciti. Ali neću. Žao mi je, žao, žao, danas ti moriš njemu. Don't bite there. Ej, goca, planiramo sutra cheat day. O, večeras u 12, molim te. Molim te, večeras u 12. Kada bude cheat meal, to znači jedan dan, jedan obrok da cheatraš, isto da proširim na ceo dan, ti još da prosiriš na večer od subota. Ne, ne, 24 sata. Dobro. Od 12. Ali sledeće nedelje? Ne. Sledeće nedelje od jutra. Može. Ali to je bilo teško ubediti. Šeta napolje seljak. A ne, reagujem na kina. Nije si ispišu našu stanu.
ili kupovanje i prodavanje. Oh my god, Dario. Gledaj ovo. 12 sati možemo krenemo da jedemo. Naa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 
popodne treba sadiš 0-0, seljak je. To je meni AM, PM. Nije. Jeste. Oh my god, popodne, ali piše 29. august, oh my god, znači možemo da jedemo odavno. To si 29. Oh my god, oh my god, idem da jedem. Jedi svoje karfiole bele. Bela. Zašto ovaj ma... Zašto mu daš pažnju? Ja ne kontaktiram ništa sa njim. Kontaktiraš bukvalno naslanjen je lik na tebe. Ja ne reagujem na njega. Ignorišem. Babiska! Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Uzet ću ti sve!